U nedelju 29. avgusta na stadionu malih sportova u Požarevcu bit će održana prva revija boksa, sporta po kome je Požarevac svojevremeno bio u samom vrhu. Organizator revije boksa je boks klub Boxing Planet, a pokrovitelj je grad Požarevac. Ovakav tip manifestacije nije održan više od 20 godina i ove godine je uvršten u prateći program Ljubičevskih konjičkih igara. U tom priliku želimo da vratimo ovaj sport u gradu i da to bude u narednom periodu manifestacija koja će se održavati svake godine povodom Ljubičevskih konjičkih igara. Mi zvanično jesmo u programu Ljubičevskih konjičkih igara i nadam se da ćemo tome težiti i dalje. U slučaju lošeg vremena revija boksa će se održati u prostorijama Sportskog centra Požarevac u istom terminu. Program manifestacije te uvodne borbe bit će 4, krenut će od 19, profi borbe, profi mečevi krenut će negde oko 20 časova, zavisi od same organizacije kako to bude teklo. Za sada je potvrđeno održavanje 10 borbi u kategorijama pioniri, kadeti i seniori. Na reviji boksa učestvuju takmičari iz Požarevca, Beograda, Vranja, Leskovca, Niša, a organizatori očekuju potvrdu za održavanje i jednog internacionalnog meča. Ulaz na reviju boksa je besplatan, a imaće i humanitarni karakter. Biće postavljene kutije za svu decu, znači nećemo da izdvajamo nikog, znači za svu decu biće dobrovoljni prilog. Što se tiče nagrada za manifestaciju, imaćemo medalje i pehar, ali i to neka bude iznenađenje. Požarevac je nekada davno bio jedan od gradova domaćina beogradskog pobednika, a ovakve manifestacije bi možda pomogle da se boks vrati na mesto koje mu pripada u ovom gradu. To jeste naš cilj i cilj ovog boksarskog kluba gde ste vi danas, da vratimo, ako ne beogradski pobednik, da vratimo makar ligu u našem gradu. Boksarski klub Boxing Planet je i učesnik lige, ali to je beogradska liga u kojoj se naš klub i takmiči. Organizatori se nadaju da će ova revija pomoći da se promoviše boks i kod mlađih uzrasta. Pored Stevića, u organizacionom odboru manifestacije su i Vladimir Ugrinović i Dejan Veljković.